I pozdrav ljudi, ja sam Maršal i gledate novu epizodu Minecrafta na Maršal Gaming kanalu. Ok, u današnjoj epizodi ćemo da se zazvamo kao i u svakoj prošloj epizodi. Tako da ćemo u današnjoj epizodi... O ne, više ovog uglja. Na današnjoj epizodi ćemo završiti ovaj krov, idemo malo da rudarimo. Da probamo da nađemo nešto, samo malo se to ispeče. Aj sad čekat ću još ovo malo, mislim neće se ispeti sve tri, mislim. Još ova jedna. I možda će i ona. Ali neće, ne vjerujem. Možda i hoće, koga zna, hoće. Potom lepo će sve ispeći. What the fuck? Ajaj! Ne veze. Ok. Sad današnji zadatak neću da radim nikakav. Pošto mi je ovo samo mala kućica za spavanje, tako da ću napraviti jednu kocku. Da tako nazovem. Što nema drugo ime ta kocka. Kako volim da failujem, pa to ti je... Vidi. Nisam ja kriv, krivo je moje drvo. Znam se, ruka mi se omakla, ljudi. Šteta. Ok, ajmo sada nađemo gdje će nam bude rudnik. Ajmo u kući da nam napravimo rudnik. Recimo ovdje. Pa da, ovdje recimo bi ovdje dobro mjesto za rudnik. Što da ne, ništa nam ne smeta. I idemo da nađemo malo tog uglja koje dugo jako tražimo. I već vidim da ovdje nema ništa, pa ćemo vraći da idemo u ovakvu stranu. Zato što nema ovdje uglja. Stvari, idemo mi da uzmemo malo za baklje. Znači da uzmemo da ispečemo onaj običan ugalj. Gdje su drva bliža, najbliža, evo ga ugalj, evo ga i metal. To! Opet bagove, ali neka. Nisam mi se učitali su čankom još. Izvinite se zbog ovoga. Prehladio sam se. Ok. Ima metal. Dobro, nema još da ubijam. Da provjerim nešto. Dobro, idemo na easy. Evo još uglja, ali... Evo još jedan čak. Sad želim samo da napravim baklje. Ajde, nešto stakla, ne treba. Aha, dobro, nema ništa. Možemo sad lepo na miru da uzmemo sav ugalj. Sada ne dođe neki skeleton vlašiti. To će nas koštati života. A vidim da smo naišli na lep put. Da smo našli kako nam je bilo igralo. Da smo našli puno uglja. To mi se sviđa. Ljudi, napišite u komentarima da li hoćete da snimim Skyblock. Evo još metala. Ajde da iskopnem sve ovdje što nađem. Dok mi ne pukne pik. I ovaj ću još ugalj. Mislim vredi. I experience i ugalj. Pošto imamo malo uglja, mislim imamo sad skoro stek.
oko 30-ak imamo. Pa da, 30, 26. I napolju opet neki vetrina neka i nešto, ne znam, nija šta. Ali izađemo. I otvorimo još dole. Da vidimo da li ima nešto. Nema ništa. Ok, onda ćemo uzeti onaj ugalj. Mislio sam da ima neki metal. I pada mrak. Mi bolje da požurimo, ljudi. Mislim, već je mrak i pao, samo što mi sad moramo trčati do kuće, ali prijat će nas i zombi, skeletoni i svakojaka sranja. Nisu još spawnali, to je okej. U stvari je creeper. Kurac sad. Stavaj. A puši kurac, bre. Moram se bijem s njima, a? Pa. Sam sam kriv. Aj sad pa. A jeboti majku, gde su? Šta je? Gde ste? Vrš samo me pičko jedna usrana. Gde si ti? Ajde siđi dole, ajde. Aj pičko. Aj bre. A majku ti jebem usrana. Tako bre, spavaj na miru. Ne daju sti umom da spava. Mrš! Kako su pičke, ja mogu da verujem. Ok, ajmo stavimo ovaj da se peče. Imam dosta kola. Stavit ćemo 3, 2, 3 je dovoljno. Možda je dovoljno 2, ali... I uzet ćemo drvo i napravit ćemo malo baklju. Evo 20, znači to je ispuno stepki 21. I ostavit ćemo pola steka, a ovo ćemo da uzmem, 53. Napravit ću mač jedan od ovoga metala, pošto mi treba mač. Ups. Uzbunio sam se. U stvari kad imam već metala napravit ću i ovo. I kram. Tako ti ćemo sad jedan kući. Da razbijemo zemlju da oko ne prođe. Ovako recimo. Pam, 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 pam. What the fuck? Evo ga, pukao je. I ovaj mač mi neće više trebati, njega ćemo ovdje bacimo. I šta sad možemo da uradimo? Ništa. Sad čekat ćemo da se ovo ispeče. Evo još jedan. 21 ugalj. Stavit ću tu. Uzet ću ovo i stavit ću to tu. Uzet ću jaje. Jebi ga. Ok, ostavit ću ovaj gunpowder. Šta mi što ću? Spider A. String, ja imam tamo 3 stringa. To. Ali nećemo praviti luk, napravit ćemo ovaj. Htio sam luk, ali nemam ove skeletona baš mnogo pa. Gdje mi se kirče? Imam se kirče, imam. A napravit ću još jedno. Tup. Ok. I njega ću zameniti sa fishing rodom.
malo po drva i kad pokupimo ovo malo drveta idemo odmah da završiti tu epizodu. Čekaj, imam jednu ideju. Sad će mi trebati mnogo toga. Ali nema veze, ima ovdje toga dosta. Imam jednu ideju da napravim mostić prema ovom ostrvu. Koliko sam sad? 17, sad još malo ću. 18, 19, 20 i još jedan ću, ajde. Da ne bude box, već još jedan. I ajmo sad da napravimo taj mostić. Dok imamo ovdje još ovo. Što? Ne jo već. Tako. Evo klej! To sine. Ne znam da se lako nađe, ali... To. Izmijenit ćemo se sve sam. Ok. Gdje je naša? Tamo je ono naše. Znači to treba da ide ovdje. 1, 2, vjerujem ti bavo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Ok, to je taj most napravljen do onog ostrva. Ovo sam do ja smislio. I treba će nam dosta drveta. Znači dosta drveta. Pošto hoću sljedeći epizod da napravimo farmu. Bahato. Oči. I ne znam kako već snimam, ali ova epizoda je stvarno dugačka. Prošla mi je trajala 15 minuta i 50 i nešto sekundi, znači 16 minuta. Mi je trenutno najduža epizoda na ovom kanalu. Sad ćemo mi vidjeti koliko će to najduže biti, ja mislim da će biti do sat vremena. Ali to će biti onaj... kad skupimo 100 subscribera. To je ja kad skupim 100 subscribera, onda će biti jedan video od sat vremena. Ali igrica koju vi želite, skinut ću igreću je. Nemojte mi samo govoriti, ne znam, smajiti ili nešto, pa tu nisam najveći pro. Ako bi vam recimo LOL, Call of Duty 2, onda ne znam, Minecraft. Imam sam 35 tako, onda dosta je. I to ćemo sad sve da uzmemo. Da, i previše. Znači Call of Duty 2, onda možete Minecraft. Čekaj, šta ja još tu sve imam. Imam Counter. Ako hoćete možemo pravimo proslavu na nekom Minecraft serveru ili Counter serveru. Ali ako hoćete Counter server, neka bude knife server. Znači ono da se koljemo. Puške baš i ne bi bilo zabavno ovako da se koljemo, pa sve kao zabavno i to svi se dogovaramo, pričamo nešto, zajebavamo se. I da ljudi, to je bilo to. Ako hoćete da igrate nekad sa mnom Minecraft, subscribeujte se. Kad skupimo 100 subova, igrat ćete sa mnom Minecraft, svi vi koji me tad budete gledali. Tako da...
to je bilo to ljudi, čao, vidimo se, pozdrav. Ćao.